građani, ja se izvinjavam. Ajmo bliska bakso! Thank you.
Thank you.
Ja sam pomalo, da ću to pomalo, da ću to pomalo. E, onda, ne bježi, ja sam pomalo.
questa. Vai, vai, vai!
paru sub un unii din plus când este să șece. Hai, bre, ia, cu igrete, bre! Oh!
Come on, come on.
Cicero nas ustecznie. Proszę by ona zice postać nie mała. Novu godinu, da proslavimo pa onda. Pa šta, nema se kola pobedi. Nema kola pobedi, kola pobedi. Savez i naši zakon. Ako ste po vrijeme odgovor. Utan iz nakon dobrava. Svaka godine je rešavao. Znaš onaj... Matar? Znači, govore na vrijeme. Pa biće trebimo... Ustao potpredsjednik... Potpredsjednik Saveza. Sve može došli na kaško. Došao na mesto Dejana Tomaševića. Ovo je nešto tako stavljeno. Kao što ovaj, kako kišao, nije rekao. Zakon ga štiti.
kako je za tijelo. Prema IFAK-u, ako mi ne damo njemu dozvolu, on ne može da igra. I onda je kod prvazor skupine suspendovan, kod 65 godina skupine. Ali mi smo uvek spali ljudi i nismo trebali da idemo preko. Da, mi smo da... Čekaj, on nije šede proti nas, on sada tamo nije proti nas. Pa da, ali... Igrali proti nas, što igrali skupine. Pa na evo... On najbolji tamo skupine. Ne, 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 ne,
ona tvoga oca, razumeš, pa će ova da mi imamo... Thank you.
da je udario. A što ne ide ni levo ni desno, nego direktno i nego. Nije nekad u Imperiju, šta je ovo sad? Eno da kumbar s nekim ritamo, zgleda je Denis. 25 Denis. Opto! Opto! Thank you.
evo ga Denis, se vraća. Zave, a šta zvao si me? Pa zvao sam te za njega. A telefon mi ti tebe? Ponio si ga na sebi, ja? Ti si ga na saran stavio. Pogledaj, jeste? Jeste ti ne imao? Thank you.
Sunce mi je bilo, nije ništa, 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 n
I mogli smo da im se svima. Thank you.
zaista ne jezim. Rebel je zičin! A, jebi koje! Ja sam sad došao, mene žena tek sad pustila. Kje će radiš neće? Učinje zadnje. Čekaj, Ale zaprežio si čorbu. Glavni egzekutor. Ajmo! Bravo! Ajmo! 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 Ajmo!
drugih odnose i kraj priče. Ja se setim, rekao, momci, slušajte, setio sam se kako će da izađemo odavno. Ajmo svi, Vuči, Ću, Pederu, i onda je gromelo. Vuči, Ću, Pederu, ne prođe minuta, ajde to za slovo, mi se možda idete. I postišemo se. Čekaj, to kad se istrznilo sve, pa se pevao? Da, da, pa ne, pevali smo i pre toga, ali pre toga došao komandant žandarmerije i rekao, budete li još pevali Vuči, Ću, Pederu? Kaže, slobodno si izađite, ne mora vas mi izbacujemo. I on bolje odustali, jer ga zadnje zakljice da vas izbaca. A jedno smo došli, putovali 4 sata. Niti će neko da ga jede. I tako, ali... Jel, jel, došli mi kraj ili? Niko, a? Od igrača ništa? Ne, igrači došli dole. Dole došli da se pozdrave. E, tad je ispala frta sa žandarmerijom. Do pola kavezi. Da, jer mi smo do pola kavezi sa kordon smo bili opkoljeni. I onda smo malo došli da radiš u tiranju. A najveća fora naša žandarmerija, ništa. Ušli smo, pripoznali smo neki.
posebno stigli ovde iz Komnika, to je izmene, ali ono sa tri busa i ona, dva, tri, ona, ovaj broj, jer ono. Kasno, ne znam, časno. No tamo je novalo, na svaku pumpu, svuda milicija, što je ono, zato najbolje kad se vidimo sami, kolima, i uvijem polom... Kamerman, kako, bravo si! Ali, da baš možda kod ovo je bilo zdravo, da. Da, da, da ti ide moj. Ajde, ono ga možda snimao da ne reći. Nije mi bolje što vidi da... Pa ove! Hvala me! To je zove da vode, ono je vrnuo pravo. Neki se nadali će pogledati, neki se nadali kao tišli, kao Perić, i iskreno, nemamo mi ekipu, se strpim, tu trpim još, ono, nema ni igrači, nema ni za meni. Ne, ne, ono, zapusti borac, pređu u i onda li okrenu. Ne znam kako je to pokrenu. To, ajde! Ajde! Teraj me prava čestinu! Slavo smo se stupili, da je kuž bile ispale.
Thank you.
Žene se zabrani ulaz u sportsku šizu. Žene se zabrani ulaz u sportsku šizu. Da, da, da. Sve je okej dok ne dođu žene. Ricardo Vigneca! Sara, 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 sara!
sebe pa. A, sad kao ne čuješ. A, sad je rekao, pobeda kapsu. Tražite taj malo tuše. Koliko je to, reče 2 sekunde, šta? Tako.